ranije sam tražio sam mama para, ali sad radim, mogu da kupim stvari, mogu da svašta da si kupim. ما بعرف شو المعاناة إنه الإنسان كذا وهاي الناس بدها فرصة دائما يعني بدها فرصة وأنا دائما بحكيها بقول إنه يعني أهلي مو أهلي بس فقط وأخوالي وأجيراني وكل الفلسطينيين اللي تهجروا في 48 لو ما بعض المساعدات من الناس الطيبين والكذا ما كان يمكن يعني يحققوا بيوش مكوت كرمتشار ناقص مقلاش وكوت كرمتشار Ja nisam video svašta, znači droga svašta, kod oni sam video, ja sam nikad nisam video ovako. Nožov, svaki dan tamo bio sam, svađao sam zajedno vamo i tamo, tamo sam plašao za mnogo. Isto je bio tamo strašno u Bugarskoj, meni bio strašno, 11 dana bio sam u zatvor. Bio sam u zatvoru 11 dana, na podi sam spao. Pa posle Romanije sam sam otišao do Mađarske i Austrije. Pa posle vratio sam meni Mađarska, a Mađarska vratio se u Srbiju. Ovdje meni super je, mogam da uradim svašta uradim, mogam da Научим овде и со воспитач мене научи шта треба. Никој не прича, супер сум овде. Не достаја ме мајка. Не могу да дојде овде, никако. Не знам како.